ko si ti sad, matere ti? Struja. Pa dobro, struja, di si ti do sad jebate, a? Pa malo gužva u gradu, pa kasnije. Pa i meni je gužva bila jebate, pa sam te ovdje čeka 15 minuta. Ja sam Stipe. Spliča. A šta je smišno? Šta ti je to odrata nešto? Daj, nemoj me i ti... Jebavat. E, to, di su ljudi? Jebavat. Hajde brže, hajde, brže, brže. Limači. Šta je ovo materi? Limači. Dobro si ih zbiga. Ovi se živi raspadaju, ajde požurite. Ajde. Brate, šta mi dovede? Pik. Ej, head. Rude, vidno. E, jebote, cilo će mi auto zasrat. Drži ovo. Ajde. Pliču! Šta je? Izvini na kašnjenje. Ajde, puši ga, bosanac.